Udruženje građana Osveženje u saradnji sa Udruženjem Dobra vila za vas iz Beograda organizuje niz humanitarnih akcija u Pirotu. Ova akcija konkretno odnosi se na donaciju hrane Udruženju MNRL, tačnije korisnicima dnevnog boravka ovog udruženja donirat ćemo voće i povrće i to će da se odvija svake srede, dakle svake nedelje sredom. Oni imaju 25 članova koji svakodnevno posećuju ovo udruženje i oko 150 članova udruženja kojima tu hranu dostavljaju.